kiša, Ijar se rastuži, ali zar ne veseli kad se sunce skrije? Avaj, mislim da je Ijar često tužan u toku dana. Ali zato uvek pokušavam da razveselim drugara kad je tužan, tako da mu donosim čičak, jer znam da mu se to sviđa. Ili sedim s njim na livadi i gledamo zvezde. Pre neki dan smo išli na pecanje i odjednom Ijar se ponovo rastužio. Znate li zašto? Misli. A, da, setio se pesmice o jajetu koje je bilo mućak. Znate li koje je to jaje? Tata. Ringe, raja, puna korpa jaja, jedno jaje moć, a mi deca čuć. Kako želim? Naravno. Ringe, raja, puna korpa jaja, jedno jaje muć, a mi deca čuć.